Dosta neki onako težak dan danas, kao što se može vidjeti po meni. Digla sam se rano u, kako smo se digli Luka i ja, negdje u 6 ujutro. Luka je išla nekako snimanje. Ja sam išla prošetat Budu, obavila sam trening i nakon što sam došla s treninga se tak osjećam onak nikakva. Ne znam da li me to onak umora treninga ili šta, ali onak ne mrem danas. Tako da idem se sad malo dovesti u red i onda ću se ići s Buda malo prošetati na Jaruni. Kad sam tako loše i za ništa, onda volim otići malo se prošetat na Jaruni, udahnut zraka. Ono, sam da nisam doma i da nisam u tim mislama. Danas je baš bio super trening, danas sam radila čisti kardio, nisam sa trenerom radila. S trenerom sa Goranom odradim 3 treninga i još odradim 1 do 2 sama. I to kad radim sama, onda uglavnom čisti kardio 50 minuta odradim, pa onda kombiniram hodanje, trčanje, ergometar, orbitrek, bicikl, onak baš čisto da izbacim sve to iz sebe. Uskoro mi se bliži rođendan, 32. rođendan. Sve u znaku broja 2 nešto, 2020. 22.2.2020. Moram pitat numerologe kaj to znači. E sad, što se tiče make-upa, neću sad stavljati nikakav teški puder. Ono što ću staviti i što jako volim u zadnje vrijeme koristiti je od Catrice. Ovaj 10 Sensational, 10 u 1 primer, svašta ima u sebi. Stvarno u sebi ima od primera, hidratacije, protiv bora, glow daje, baš onak, meni je fantastična priprema za ili puder ili ako ću si, ili ako si želiš samo korektor staviti. Ja ću staviti korektor kojeg ću razvući zapravo prek cijelog lica, tako da evo ga, da sad ćemo naljuti taj primer. Ok sam. E sad, kombinirat ću dva korektora, ovo je od Catrice Instant Wake Concealer, ovo je nešto novo i ovo je staro mislim onako već dugo na tržištu, od Maybellina ovaj Instant Anti-Age Eraser, jer očito je da mi treba. Tako malo ispod. I ublendati to sve. Sad uzimam Fenty Beauty, ovaj Butter Pro Butter boja, Pro Filter puder u prahu. I isto sa Beauty Blenderom ovako umočim i potapkam ovdje ispod. I razvučem svugdje još gdje treba. Hot Mama od The Balma, ovo prekrasno roze rumenilo. Ovo je od Noela Kistić, moj omiljeni, definitivno koristim ga i za highlighter i za rumenilo i kad trebam ispod očiju. Znači ovaj kistić je nešto što fakat morate imati kod sebe, stvarno je fantastičan. Lagano ćemo se dati života ovom bljedom licom. I sad ćemo se poigrati malo sa novom paletom koju sam dobila od Catrice, koji ste vidjeli u prošlom vlogu. Nemam pojma kaj ću sad, sad ću se poigrati. Idemo sa Basic, ovom tu nijansom prek cijelog kapka. Da samo izjednačimo sve. Tako. Onda ćemo uzeti ovaj Beauty, to je nekakva rozkasta nijansa, u pregib kapka. Tako. Uzet ćemo prst i hoću isprobati ovu tu zlatnu nijansu s ovim bijelim. Znači pogledajte kako je lijepo. Idemo vidjeti kako to izgleda na kapku. Zanimljivo. Ovaj kisić i malo ću uzeti ovu Love nijansu. I u pregib kapka samo još malo dodati boje. Uzimam od Zorje, ovaj mali plosnati kistić
i uzet ću ovo Instinct i Classy nijansu i to ću staviti ispod. Hoću. Dobila sam od Catrice ovaj tuš za oči. Ful precizno, lako za nanijeti vrh. Baš mi trebalo to. Uzimam maskaru od Max Factora, Volume Infusion. Vrlo je onako, vrlo je okej. E da, by the way, moram vam reći, znači ove palete od Aurea, ne znam da li ih još ima, mislim da ih ima. Ima ih 3-4 komada, znači Jungle ove palete, znači su savršenstvo. Sad ih nisam koristila, sam htjela isprobati ove od Catrice. Ali ljudi moji, ovo je toliko pigmentirano, toliko lako za nanošenje, još imaju jednu nijansu, znači top, top, topova, ne znam cijenu nažalost. Ne mogu sad naći. Evo i ova. Znači koliko su divne, toliko se lako blenda, fantastične su, lako ih je za nosit, full su lagane, kompaktne, znači sve. Obrve ću samo počešljati jer... Fakat, ništa ne trebam raditi s njima. Ovo mi je otkriće, to sam pokazala u prošlom vlogu, znači od Catrice ove lip balm, koji kada ga nanesete usnice vam postanu crvene, ali to lip balm onako sa mentolom i jako, jako je lijepi i lagani miris. Dosta ga se teško nanosi, onak nije da lijepo klizi po usna, ali tako usne dobiju lijepi, sad ću vam pokazati. Ali vidite razliku između donjih i gornjih. Kak mijenja boju. Evo da vidite pod drugačijim ljepšim svjetlom. Idem si napraviti ovo to na brzinu. Sigurna sam da ovo to nije zdravo, tak da. Ali mene to toliko privlači da sam si ja uzela. Fakat je bilo neke jeftino. Kao noodle soup, specijalna piletina. Evo dakle, ovo su noodle i ovdje se dobije taj seasoning oil i neki njihovi začinjen. Ok, stavite da se kuha 3 minuta. I evo juhica s noodlima. To mi je vruća, zato sam u potkošenju. Ne znam otkud mi je ovi štapić, mislim da su to bile iz Lidla kad oni imaju one svoje tjedne. Dakle, idemo pravo, brinda je full vruća, onak se. Kako će se ufuriti? Sami noodle su jako ukusni. Počinem osjećati chili, jer ima chili unutra. Odnosno tih. Jako ljuto. Ups, za moje pojmove. Dosta ljuto. Jer ima tog chili praha u sebi. Ali fino, onako ko juha iz vrećice, recimo. Malo će se drmat, nemam držač. Dobro jutro svima. Zapravo više nije dobro jutro, popodne. 11:30 je. Buda i ja idemo po moje roditelje, vodimo ih na kavu, malo na... Kaj se tu događa? Malo na Jarun, znači van je toliko lijepo, sunčano i predivno, morala sam ih izvesti negdje van malo. Nekakav plan za da Luka danas snima svadbu, odnosno fotka svadbu, ne snima, fotka svadbu. Tako da je on ovoga cijeli dan do jutra tamo. Ja popodne idem kod sestrične, njene klinice slave ročka se, ima blizance. Tako da... To je nekakav plan u grubo za danas. Ko je to Buda? Ko je to? Ej, zdravo! Zdravo, lijepi! Pa Bog! Pa Bog, jel me pustiš? Jel me pustiš, Bog? Zar si ljut na mene? Ovdje si
izazvala poklon za rođendan. Ali ja sam ti rekla da sam ja to znala, ja sam znala kaj ću ja dobiti. A jesam, Luka, pričali smo još prije o tome i onda nisam to dobila, ne, da sam znala. Ne, prisluškuješ. Znači, znači, molim te. Da. Kaj je danas? Nedjelja? Da. Kam idemo? A nemoj biti ljud. Ali predivno je to kaj ćeš mi uzeti. Pa gdje je lijepo. A kaj ćeš mi uzeti? Ništa. Evo, znaš kad mi je rođen dan? Znam. Kad? E, znaš kad je ti, moj? Znam. Ajde, čujem. 22.7. Okej. Okay. Ja se zadnji put nisi znala. Pa dobro, bili smo jako kratko zajedno. A ne pamtim ja, dobro brojeve. A ne pamtim brojeve dobro. Ja sam ujutro obavila trening i došla sam s treninga opet crknuta, umorna, nešto mi je zlo, uopće ne znam šta mi je. Jedva sam se sad pridigla da negdje odemo vanje, ali fakat ni meni ni njemu se ne da, ovaj, ostaje doma. Zašto me ignoriraš? Od jutra! Ne, sad si na trčanju, di si bio kad sam ti poslala poruku, Jančik? Kaj si našao? Pivo od banane. Banana bread beer. Fuj. Zašto? Odvratno. Ne znam, odvratno mi to ne. Kaj kupujemo cugu za druženje večeras? Za druženje večeras. Kad ne možeš ni jest normalno, moraš slikat. Snimat sve. Pa nije fora. Znači nisi jeo, ti nisi snimio. I objavio. I tegao. Realno. Kaj je? Kaj je? Tortilje, grčku tortilju. Kaj si uzao? Ja sam ovaj tiger prawn. I ketchup. E, ovo, to je, ovo su zdravi krompiri, da tako se zvukuju. Jesu, jesu, da. Kak da ne. Jesi spremna da upoznaš moje prijatelje? Kako misliš da ih upoznam, pa već smo bili s njima? Zezati. Znači, stane je toliki svinjac da mene ne ugleda. Ej, znaš što sam skužila? Moramo farbati, da mogu tu raditi selfie. Moramo sve ovo to farbati, moramo ovo maknut, moramo ovo sve maknut, jo, to sve mora biti bijelo. Moramo kupiti novi stan, novi pa, auto, da, kupiti, novi ja. Outfit, novog ja, pesa. Dobre, sviđa mi se, zgodan si. Koji je to? Kako bi opisao ti svoj stil trenutno? Kanye 2020. Kanye 2020. Isus. Al da, kao tako nešto. Pa daj se okreni da vidim. Idemo. Da, da. Poslovni razgovori u Boltu. Da, da, da. Normal. Di si! Di si! Di si! Di si! Fuck! Fuck! Kaj to jedemo? Mesina, neka stekovi. Mesina! Mesine. Bom bramstek. Ko vidi ramstek i jebo? Kakav bramstek. Vidi ga kako se crveni. Stari moj, pećemo roštilj u drugom mjesecu. Stari, jel gotovo to? Samo najbolje, iz Wuhana. Direktno iz Wuhana, pilatina. Čime? Samo za vas. Kaj ti kažeš? Jel gotovo? Jel' gotovo? Čime ti ćeš s nama papati? Kad? Šta ćeš ti papati? Kad? Joj. Šta ćeš papati? Kad? Večera, dođi, hajde. Čime vam upravo, svoj. Kad? Vidi. Hajde, neće jebi ga kad je ob... Lucija, moraš objasniti kako je to torta. Vidio sam kad sam ušao da ti je neugodno kad je kamera to. Šta si rekla da je to Nutella cheesecake? Daj, moraju predstaviti pred kamerom. Ajde, molim te, dođi, predstavi kako je torta se radi. Pa, Nutellića. Pol kile Nutelle. E, ide pol kile Nutelle i pola kile sira. I pola kile sira. To izmiješaš i da i to je to, jel se peče, ne peče se? Ne. Ja, sad ćemo, evo, sad ćemo javno, bože, uživo testirati tortu kako. Evo, zna se. Zna se. Imaš neke dogodnice sa vas? Da. Imaš nešto
Pitate se kako čistimo naš dom. Da bavite danas i dobit ćete set ovih predivnih noževa. Jel tako? Vazano. Evo, ja ću, sad ćemo reći kakva je torta, pa recept da napišem dolje. Ajde, kako je? Live, mi ćemo ovo. A gdje si ovo? Recept. Ne! Izana kukne. ABC, traži ABC kekse. Jer je napisala 600 grama ABC-a, a nije stavila zarez kao petit kekse. I onda je ispala 600 grama ABC-a petit kekse. Evo, lavi. Bilo je smiješno. Ovo će sad slomušati. Ovo je faka dobra. Je li je? Ovo je faka dobra. Eto, šta kažeš na moj kolač? Ne, pa kad je dobro. Boš na svoje slatičarno. Dobro. Mi se kako je u finalu. Srijedu ujutro je, ja sam odlučila se napraviti još jedan zdravi doručak, pa čisto da vam malo pokažem kako to radim. Dakle, uzet ćemo ovu tu sitnu zobenu, zapravo napravit ćemo se zdravu zobenu kašu. Sitne zobene pahuljice, ja ću ih napraviti s mlijekom, zato što dodajem ovaj whey protein od... blueberry cheesecake je miris i savršen i ne volim to s vodom, nije mi jednostavno fino, tako da ću malo dodati mlijeka, možda ću malo i vode. Unutra ću staviti žlicu peanut buttera i stavit ću malo protein granola ove. Sve ove tu stvari sa MyProteina imat ćete kod na mom Instagramu, stavit ću vam sve u highlights-e. E sad nisam sigurna da ću ih kad objavim ovaj video već imati, ali sigurno ću ih nabaviti tako da možete po jeftinijoj cijeni nabavljati ovakve stvari sa MyProteina. Čisto ako vježbate i trebaju vam dodatnih proteina i energije, mislim da će vam ovo taj kod itekako koristiti. I prije nek što pišete u komentarima, znam da je zdravije s vodom, ali kažem, ja jednostavno to ne volim, tako da nije mi problem sad manje od 2 dl mlijeka ujutro sad popit i sad ćemo ubaciti čim probrije mlijeko zobene pahuljice. Lijepo je vrijeme, taman izlazi sunce, mislim da je negdje 7:30 ujutro. Luka i ja sad ujutro idemo u grad, ja moram pokupiti neku robu za fotkanje i moramo se fotkati. Imam nekakve već ideje šta bi mogli, kako bi mogli. Sve naravno radimo za Valentinovo, tako da pratite me na Instagramu Mation the Beauty jer ćete tamo vidjeti te objave. A by the way, baš sam sad gledala Lukin i moj zadnji video koji sam objavila na TikToku, ima preko 50.000 pregleda. Fakat je zabavan, tako da možete me pratiti i na TikToku, tamo sam Mation the Beauty 1988. Ubacila sam sad zombine, ja vam nikad ne znam te umjere, nikad ne znam pogoditi, tako da je to sve otprilike. Malo ćemo pustiti da prokuhaju, smanjiti vatru. I onda ću ubaciti whey protein. Ajme, predobro mirišu, morat ću napraviti zdrave mafine. Isto sa blueberry cheesecake, mislim da će biti prefini, tako ću vam i to posuniti. Evo ga ubacujemo ovako jednu mjericu. Sad ćemo staviti ovu proteinsku granolu koja mi doslovno ponestaje. Ovako vam izgleda, high protein. To ćemo. I još ćemo staviti ovog čistog peanut buttera. Ovako malo za šmek, kak bi se reklo. Fina granolica, zdrav doručak, pun proteina i za energiju može. Super ti je ovo. Kada? Vrh. A kaj hoćeš? Se ti neki snimate? Normalno. Da tako dobre kadrove radiš. A vrhunski ide ovako. Zakaj? Ne znam, ne kužem da kada si je malo nervozno kada si jediš. Kaj nervozno sjedim? Kažem, malo sam nervozna kad ne sjediš, onak sam si... Luda kod ti. Ne razumijem. Kao bi ja bjela sam ostavim. E, daj se mi avokado. Ima i chili ono. E, a ovo je fenomenalno. Ja bi da se to svaki dan radimo doma. Ja bi. A kaj je to? Tropik nekakav. Tropik smoothie, ima ananas, banana, najveća. Ali iz melta. Ja ne znam koja još ima tako dobre. Ubežavamo mi ono. Ima
imaju finih brownija, svega imaju baš ono. A kakav ti je avokado? Avokado tost. Ovo je moj proteinski kup. A kako ti je prijatno? Da, i došli na malo fotkanja. A vidi ko nam je naletio. Hello. Nenadano. Da. U melt. Kaj si ti naručila? Slakica. Ne znam, nekako je. A kaj bol? Da. Srekla. Sad ćemo to isprobati. A tebi fini taj tostić. Dobar je. Kaj, smo snimili kaj? Smo pofotkali kaj? Ha. Kaj je ovo? Stiza. Zadovoljan. Skoro smo se sudarili, by the way. Vidiš ti zapravo koliko ljudi misle da je vloganje jednostavno. Da. Da zapravo pogineš dva puta. Pogineš. Sam sam te ovako pogledala i frajde sam stao. A mi smo se baš mečali s kaputima. Znači katastrofa je, kololik i bolik izgleda. Baš sam te lijepo fotkao, zapravo Luka će izaći sa super fotkama. Kako misliš ja ću izaći? Pa zato kad sam te lijepo fotkao. Ok, ja tebi inače ne fotkam lijepo. Fotkaš me lijepo, najljepša. Ali? Drugačije nešto. Ne znam kaj bi danas. Kako me mood swinga. Znači doslovno. Nismo zadovoljni s jučerašnjim fotkama pa smo došli ponovo. Ponovit. Ne, nisi zadovoljna. Dobra, nisam. Ja jesam. Da. Uvijek lijepi finjak. Isuse Kriste. Ti prehladio. Kao mrakač. Opet smo isti. Aaaa! E, sad smo zadovoljni sa fotkama koje smo napravili. Jesi? Da. Fotkati. Malo smo išli nešto na burzu obavljati. Da. I sad idemo po budu. A idemo ja raditi. A sad je bolio nešto tak da ono... Ne znam od čega, nemam pojma. Ali imaš ono max flu ili nešto? A imam, ali kaj kad se, znaš ono, ne znam, sve me bolio, ali nećemo. Onda preskoči trening pa. Nemam kako što mi naskoči trening. Treba imati summer body. Summer? Zoma? Pa ćemo i zajedno sutra na treningu? Može. Ja sutra nemam sa trenerom, tako da. Može. Odraditi onda da smo free za vikend. Kaj ćemo raditi za vikend? Kaj ćemo raditi za vikend? Da. Pa petak, ne znam Valentinovo. Kako je. E da, sutra idemo sa... Sad ne znam, ću to staviti u ovaj vlog. Ili ću posebno početi snimati vlog, taj drugi. Posebno ću početi snimati. Idemo sa Mateom i sa Dančijem na double date za Valentinom. Idemo se malo sprdat kao s tem Valentinom. Idemo na bowling, na kuglanje. Onda ćemo ići nešto klopnut na brzinu i sjest na... Na piće ima. 2, 3, 4, 5, 6, 7 pića. Da. Tako da to je plan nekakav za sutra.